su musle, krckane musle. Aha, kako da idemo? Ajmo u peći. Slabo krcka, slabo krcka. Ne valja, nije krckavo. Nađi vamo. Nađemo krckavije. Da ti verujemo. Da vidi krcka. Da smijem salatu na televiziji djena. Nema salatu. Evo, uzeti jednu salatu. Da mi dajem nisam ja više salate. Ja to moram pošalješ odmah ljudi. Znači pogledaj profil. Pogledaj prčića. Evo, sinko snimi. To krcka. Ovo krcka 100%. Da je čaše za teme se ja. Samo ćemo malo uzeti tek da demonstriramo krckavost. Tišina. To... To se zove krckavost. Pošalji tamo djeki. Ovo da stavi tamo na njen profil. Ajde živri. A moramo... Ja profil ću mi kažu, vidite da smo sad na put... Naplaćeni, nemoj da... Ko je naplaćen?